Filipe, ajde, eto, Filip, izvoli, Filipe. Da se rješimo toga. Ja sam solo u bitci. Nisti solo u bitci. Bitka na Neretvi. Onaj, sljedeći par, stani tvoj ko par. Daj koga daš. A... Ima li WC papir ako ti se sere od odgovora? Ne. Dobro. A, molim te, ti iđi mimo i gruj, dovedi odma. Ali odma i dovedi. Ne znam gdje su, ali ona i u stvari, oti, molim te, ti iđi sve dovedi. Ne razumijem stvarno u čemu je problem. Ko? Mila zato što je gladna. Dobro, nek se privikava. Dobro, sljedeći par je. Ajmo zaigrat. A, dođu ti, ajde vas dvoje, dok ovi ne dođu. Ajde, ajde Bona. Šta gledaš, vidi je. Isto. Ajmo oči moje lijepe. Ajmo Mihiš Deniz, ajde. Ajmo, vas dvoje, ajmo brzinski, izvolite. Znate pravila igre, sve budite glasni da vas čuju. Ajde, Bolan, ajde, prođi. Munjo nebeska, ajde. Pošto si ti veća, ti ćeš sobe, ovo od njega ne vidimo. Eto ga, bravo. Izvoli, ko prvi pita? Imam ovdje. Sve jedno, ajde vi. Mihiću, izvoli. Pitanje za Marijana. Tiho! Marijana. Čiji je veći, Krletov ili Mensurov? A ovako pitanje mogu. Ćemo Šubler dat. Ja ne sad iskreno. Možeš... Da kažem, ovako pitanje mogu da se postavljaju. Pa može, što ne bi. Možeš popiti ako ne želiš odgovoriti. Naravno da ću popiti. Pa stani, evo ja ću ti dovoljati. Evo ti još jedan dokaz da je bila s Krletom. Evo ti, like. Pitanja, eto. A, dobro, dobro, dobro. I ovo nešto lijepo. Krle, poznata zmija zi Podgorice. Aj, popi to. Pa sad ću sad ja da čekam ovdje došlo. Da visi, Podgorički baba. Ajmo. Piton. Ne, na ovako prosta pitanja ja ne odgovaram. Brzinska, igrica, ajmo. Ajmo, dok se ne skupe ne. Parovi, idemo malo. Ovo je Joker igrica. Znači oni doma, pa ono, kad revijal. Revijalni program, ajmo. Pa daj. Ajde, sad vi pitajte, neko od vas dvoje. Ja nisam nešto inspirativan. Pa što se onda petljio da dođe? Mislim, sad će mi bolje neki parovi zapasno. Pucaj. Ko je bolji u krevetu, Mihić ili Zola? E pa iskreno... Pa ja neću, oni mogu. Ja sam Zolo samo oralno zadovoljila, imala sam seks sa Mihićem. I, ali ne u krevetu. I pokazao je hrabrost, da je to pokazao prije svima, tako da trebam da mu dam... Orden, za to, orden. Kakva četiri frika? Odaberem Mihića. Gdje ti je Mima? Plači! Ajde, sad ste vi, jel da? Ajde, pitaš ti se. Šta dobro. Pitam? Da pitam. Koga da? Ajde, bilo koga od njih dvoje. Ajde, Filipa nešto. Filip, a... Bogati. A čiji ti je bio bolji seks, od Dalila ili Maja? Zamisli Denis kako je zajebana. Pa to isto pitanje kao Marijana. Ja ću popit. Evo, ja ću ti samo malo, evo ga ovaj light. Kakvi ste vi to, Mića? Ajde, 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 strkni. Au, šta? E, bolo, ništa, ima šla gore, ajde. Nemoj, ostane. Ajmo da, odgovorit ću, neću pit ovo. Dalila. To šta? Pa dobro. Okej. Hajde, pitanje za Mihića. Stanite sekundu. Da li misliš da je tvoj otac ponosan na tvoj postupak sa Denis? Naravno. Do, pošto si dobio pitanje, si bruka uvek, i sramota uvek, Srbija. Uvek, da. Dobro, drago mi je zbog tebe. Evo je Dalila, treba sad da se mijenjamo. Čekaj, dobiješ pitanje sad. Ne možeš da ne si. Sad će dobiješ pitanje. Sad će dobiješ pitanje, ima da prštiš. Sad će da prštiš. Ne zanimaš me, ja ne igram. Sad će da prštiš u mar...